mi stvarno imamo obavezu samo svaki sledeći utakmicu. Pogledamo protivnika, način na koji igra, znamo njihove, naravno, ozbiljan respekt prema svima, mi moramo verujemo u nas. Prvi korak smo svi zajedno prošli, bila je teška situacija, ali opet kažem, laka, teška, sve to dođe na kraju na istu, ako smo mi dovoljno jaki da to iznesemo. Spremamo se, vidim da igrači, zadovoljan sam s odnosom igrača, zadovoljan sam s energijom koju oni emituju u toku treninga i to je ono što meni daje snagu da verujem da u nedelju, da ćemo mi uraditi sve ono što je do nas, da ostvarimo naš cilj, a mi se pripremamo celo ovu nedelju da naš cilj bude pobednik, kako god to zvučalo. Ja ne mogu da obećam pobedu, bi to zvučalo neozbiljno, ali mogu da obećam da ćemo biti maksimalno organizovani i da ćemo imati sjajnu energiju i stav da pokažemo zašto smo otišli u Lazarevac. Tako da je to ono što radimo celu nedelju, da spremimo ekipu za sve ono što smo mi zajedno analizirali, kako igra naš protivnik i u principu evo danas imamo i sutra još dva treninga i ključna stvar će biti da mnogo toga će zavisiti i od nas, ne samo od protivnika. I to mi jeste prvi cilj, da sve što se dešava u toku utakmice, da mi kao ekipa probamo da iskontrolišemo sva ta dešavanja na terenu. Kolubara je sjajna ekipa. Oni stvarno imaju u svom kadru, prvo što imaju jednog iskusnog trenera i imaju apsolutno 18-19 igrača koji su igrali Super ligu. Ali opet kažem, ova liga je takva, da apsolutno nema razlike da li Loznica je po mene isto sjajna ekipa. Uopšte nema razlike da li igramo sa ekipom i ne gledamo tabelu, jer to može da vara. Na kraju će sve stati u neke dve situacije u dva šuta. Moj prvi zadatak zajedno sa ljudima koji rade sa mnom, da mi budemo kompaktni, da mi ne pravimo greške. Sve to opet staće u dva šuta, ali mnogo mala razlika. Mi moramo da budemo jaki, stabilni i da svak uradi od igrača ono što njegova pozicija u timu nalaže. Spremamo se i znamo apsolutno ko nam je protivnik, možda čak i ekipa koja je kvalitetnija od Loznice, ali ovi momci, to je moja sadašnja ekipa, je to već pokazala. Protiv Radničkog iz Kragujevca, protiv Kabela, protiv Grafičara u gostima u trenutku u kojem je to mnogo značilo. I kako bih vam rekao, ima 6 kola do kraja. Ja verujem i da ekipi Kolubare, kao i svakoj ekipi u ovoj ligi, više nije lako da se osvoji svaki bod. Na sve igrače mogu da računam, čak mogu vam reći da ja na današnji dan još ne znam ko će početi utakmicu, jer to je ono što mene raduje. I želim da znaju, i to ću im i danas reći, još 2 dana imaju, da me ubede možda neki momci kojima nisam večerašnjem danu ili večerašnjem treningu ih stavio među 11, imaju još 2 dana vremena da me ubede da sam možda ja pogrešio. Tako da ja stvarno hoću da se opredelim za 11 momaka koji će da krenemo sa željom da pobedi. Da li ćemo mi to raditi ili nećemo, jer to opet kažem, to je fudbal, a mi moramo da imamo cilj pre početka utakmice. Tih 11 od kojih budem video da hoće da igra i čak tražim reakciju kod ovih kojima nisam dao marke i to uradim neki put namerno. Da vidim da mi pokaže šefe, ja hoću da igram, bit će mi zadovoljstvo, da zarotiram, jer mi svi zajedno, svi ti igrači, ne samo tih 11, nego 20, imamo samo jedan cilj, to je 6 utakmica, da uzmemo dovoljno bodova da bi ostali u ligi.